I pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Petak Pleva sa Dabrimom. Ljudi, ovo je 7. epizoda po redu. Sali ste mi vaše najbolje pleve gdje ste izgrmali, napravili neki trip kvadra penta kirovi ili neki dobar escape ili još bolji predikt. Tako da ljudi, od sada, od ove nedelje, od petka do petka ja ću brisati klipove nakon što snimim Jungle A to Z i sve nove pleve, s obzirom ste poslali dva soma pleva, ljudi, ja zaista ne znam, ne mogu svi da budu u klipu, ne možemo ni fizički da postignemo sve da ih pregledamo, tako da od sada, od petka do petka, brišu se klipovi, ono što pošaljete, od tog petka do sljedećeg petka, izvodimo najbolje pleve, kačimo vas i naravno imate šansu da budete u petku pleva. Ako želite da budete, e-mail je ovdje, petakpleva@gmail.com, tako da šaljite mi vaše pleve, a ja da ne dogovorit ću mnogo, hajde da uđemo u novu epizodu Petak Pleva. Armin Mujezinović, Pajk. Sad imamo i heroje koji se igraju. Pomerimo ako, okej, trash hukovan. Miss Fortune Urt, Pajk 1, Pajk 2. Ovo je penta za Miss Fortune. A reći ćemo da se moj moderator najverovatnije zajebo, s obzirom da on sastavlja ovo, i da ovdje nije Pajk napravio play, već Miss Fortune sa urtom je usrala i napravila pentakill. Tako da rekao bi da se malo, peč malo trole, malo se zajebo. Ako znam, možda Armin zapravo bio Pajk, a onda... Ne znam, idemo dalje. Bu EU na Jasu. To na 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 na. Okej. Okej, Annie is throwover hard, imala flash, imala ignite, nije bacila. One HP? Kako je stao? Ovo je mala divizija, tako dobar play od Yasua, brate. Kako je stao onaj vol? Haos. Okej, Joki na Kali, da imamo Joka. Joki. Okej. Treba baci basic i ult, malo mehanika roša, ali... Izreći da ih, opa, double. Dangerous game, nice, triple kill za Joki. Mogu je malo više clean da odigra, mogu malo bolje. Ali dobro, triple je triple. Gledamo Soraku. Dukju Rex. Okej, će Sokina da ubija Niviju, neće. Okej, lab silence, nice, dobar bait. Udri po gudri, pa gdje si pošo. Okej, gledamo dalje. Darius Rebajo 6. Okej, lijepo Kajto, lijepo se, opa. Istrao je Kane, ne znam što ga nije ubio. Koliko trolao je Kane, dangerous game i Q hero. Holy fuck, koliko istrao je Kane, nice, ali svakako Rebajo, svaka čast. Vladimir. Ne, Vladimir je najdebilniji heroj na svetu, majke mi, ne mogu da ga gledam, znači, evo već sam se iznervirao, ti mi kažu Vladimir, brate, ja se iznerviram. Opa, lagana pentica na Urfu, lagana pentica, lepo odigrano, zaista, ali stvarno je debilan heroj, onako, max debilan. Okej, opet išli na Aso, cat script. Tutu. Okej, 1-2. Ovo će da bude dobar play. Okej, lijepo je saj stepo, lijepo se vratio. Da li će da ga dobije? Brate, ako ga dobije, lik je doktor. Lijep saj step. Samo će pobjene, nice! Svaka čast za brate, iskreno, kako je preživio i kako je hizor. Kreto 1-2. Zajista odličan, prvi gledamo Kibo na trashu. Okej. Debated. A vidio sam, ovo je bilo tako ono, predikte da će se desiti. Gledamo Riven krava Milka. Okej, malo loši kvalitet, ali Milka. Milka sa jednim kvadra ima i sustain, evo je. Nije uzao pentu, ljudi.
Ako niste i dalje, ne znam zašto niste, opalite taj like, lagano idemo kad tih 50.000, onako, road to 50k, i naravno zapratite mene na Instagramu, @bentaim, da možete vidjeti kad igram mečeve, kada streamujem, kad izlaze klipovi, itd., itd., da vidite neki cool, lepe sličice, ono, lep momak, zgodan i prodan, haa, kako genijum! Ok, ljudi, Lig Creation na Kijani, i to na URF, da vidimo šta će brat uradi. Da vidimo, dobar, koliko ih je izvrso. Ovaj hero je tako broken za plebe, iskreno tako broken za plebe. Macan, macan na jasu, okej, okej, lepo. Okej, okej, 1 na 4. 1 na 5 je. Koji doktor, koliko je ovo bilo clean, brate, jesam nafidon, iskreno jesam nafidon. Ali brate, kakve sad stepove bacio, kako je lepo bacio ovdje, čekajte da vidite ovo. Kako je lepo bacio ovdje, ne ovo je, nego ovdje kad je ulutio njih dvojicu, gledajte ovo. Znači, stano dirali je, tačno se pomerio markice kao vamo da prođe kao vamo. Ne, svaka čast, evo, evo, jedan dobar aplauz za Macana, Macan 2002. Zaista, 1 na 5 pentakill, uopšte nije lako. Pogotovo kad igrate s kriških heroja, odlično, odlično, zaista. Miki na Vayne, okej. Miki bacio svoj edit malo. Okej. To je dubl. Dubl. Fucking god, vidjeli smo. Vidjeli smo taj kratak edit, opa. Lepi su prelazi, samo što onaj 1 kill kada je radio prelaz je bilo malo too much, zato što se nije video kill zapravo. Ali odličan, odličan Miki. I svaka čast za trud, iskreno ovo se vidjelo, znači ko nije video gdje je napisao fucking god. Mislim da je to poslije ovo killo. Da, evo ga. Evo ga. Fucking, ne, fuck sinč. A, brate. Dobar, dobar. Pozdrav za Mikija. Nice, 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 nice. A bio sam upoznan da napisao fucking god. Okej, okej, dobro pa sam pogledao do kraja. Kvadrica, da jaja, da jaja. Dalje sljedeći na Zedu. Snimljam telefonom, ali verovatno je cool prič. 1, 2, dolazi Kenan, okej. Stanovanje. Lele, okej, mrtav je. Nice. Nice, pozdrav za modarka, da li će ubiti org, dobar side step. Dobro, Q. Ken je vratno 1 HP, svaka čast, svaka čast. Sljedeći play, champion Chaos na Rengaru, opa, have to sa master in. Okej, čeka ga u žbunu. Prodio je NEC da ga ne ubije. Čekaj da provarim još jedno, zbunilo me što pisalo ovo. Okej, čekao je da ide Chani da dođe. Ne znam da li je to bilo planirano, ali svaka čast ako jeste, pozdrav za brata, Veljko Kane. Veljko Kane. At this moment, he knew. He fucked up. To be continued. Dobar, dobar. Silas. Pasivna, brate. Nice. Ostao je posljednji, ja mislim, ovo je petak. A ne, petak, bože. Vidite mi ovo. Ovo je kao najbolji play nedelje, Alisa Stanković, aka WM. Nisam znao, iskreno, ajde da vidimo. Okej, okej. A ovo je pre-play, vtf. Ovo je davno play, ovo je stari Rengar, brate. Što je izvuko starog Rengara. Vrlo mu neko poslao ovaj play. Okej. Da vidimo, ja se sećam, da li se sećam ovog play? Znam da sam odlično side stepao, sve ovdje ću se okrenem, valjda da shotnem. Okej. Okej, idemo dalje, a što je što izvukao starog Rengara, znaš, pravim redovno mnogo brutalne plebe da bi ovaj okačio. A dobro, svaka čast za vrata, svaka čast.
Ovo sam ja napravio davno, brate. Odakle njemu ovo? Gej! Dobro, ovo je Peću radio, ne ja. Ne, ovo je Peću radio, znači nisam ja. Ja ću ovo dokačim, ali ovo je Peću radio, tako da pozdrav za Tasersa. Ovo je davno sam napravio, davno i pokazao sam Tasersu. On je došao nekako do ovog videokriba, tako da... Pozdrav za Tasersa, eto mali shoutout će dobiti za GI. I naravno, Peć koji je odradio ovu malu montažicu koja je izgledala dobro, tako da ljudi, ako niste, palite taj like, subscribe-ite se, postanite deo Imera, svakog petka ide petak play-eva, svakog ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak i sada subota, ide Jungle Raid to Z, nedeljom random creep ili random igrica, vidit ćemo šta već, idu streamovi, imate schedule ako će ovdje da izađe, da znate šta kad izrazi. Danas smo izbacili dva creepa, s obzirom sam kasnio jučer sa Jungle Raid to Z-om, tako da ljudi, to je to, daily upload grmi. Fully sam committed i na YouTube i na broj igru, tako da pratite me, nažalost smo izgubili, ponovo od level upa, dešava se, ali verujem da ćemo biti spremni za polufinale, da ćemo vredno i radno da vežbamo i da ćete navijeti za nas u polufinalu, tako da ljudi, to je bilo to za danas, nadam se da ste uživali, a mi se gledamo već sutra u Jungle Raid to Z. Peace. Ove godine kidač, poznatiji nego Pikač, pika pika. Za tebe nikada nisam čuo. Gde si pošao ti batice? Sada došao kod bakice. Ajde na kolače bakine.